Što se tiče vesti i što se tiče medija, mislim da je to sasvim drugačije. Znam ljude koji nemaju televizore i odbijaju da ih imaju, jer će tako da se odbrane. Vi možete da se odbranite od toga da čujete da nešto postoji, ali to neće prestati da postoji zbog toga što vi to niste videli. Prema tome, vi možete biti samo manje informisani. I može mnogo jače da vas udari ako se vama desi nešto što vi niste čuli da postoji, jer vi nećete da imate televizor i nećete da čitate novine. Naša stvarnost je takva kakva jeste. Tako da okretanje glave od nekih stvari, nažalost, ne pomaže. A i mislim da tu nekako ne treba da se štedimo. To je verovatno malo i profesionalna deformacija. Mislim, ja celog života bila novinar, ja se budim onako gledajući vesti. I zaista mislim da ljudi prosto moraju da vide gde žive. Živimo u svetu kako živimo, nećemo ga anulirati nečitanjem novina, neslušanjem radija, negledanjem televizije, neprisustvom na internetu. To postoji pa postoji. Možda je bolje da znamo šta postoji pa da se pripremimo kao što se pripremamo za vremensku prognozu. Jer nećemo izaći u kupaćim gaćama napolje, zato što mi nemamo televizora, napolje su najavili mećavo. Mislim, što se tiče ljudi, ja se potpuno slažem sa tim skorašnjim nazivom ili frazom emotivnih vampira, ljudi koji prosto žive od nesreće, kao takve, i nesreće drugih ljudi, koji se lepo hrane time. Mislim, takav svet prosto treba izbjegavati. Mislim da na ovoj planeti ima dovoljno ljudi s kojima se može družiti, pa baš ne morate se družite sa onima koji vas iscrpljuju, bukvalno. I ono što je meni, recimo, lepo i što je neki kontrapunkt ovim ljudima, iako njih ima, iako su oni mnogo češće u vestima, iako su o njima i mnogo više priča, sa druge strane postoje ljudi koji su dobri, koji su veseli, koji su spremni da pomognu, koji se osjećaju sa drugima, koji se raduju lepom, koji su spremni da pomognu da drugima bude lepo kao što je lepo njima. I meni se dosta ljudi javlja na Facebook, ja sam bila stvarno iznenađena, koji mi kažu da su na mom Facebook profilu svakog jutra i svake večeri zato što kod mene hoće da vide dobro jutro. Onda im je lepši dan. I ako se lepo pozdravim za laku noć i vide lepu fotografiju ili lep stih ili dobru knjigu, njima je taj dan se baš lepo završio. I ova knjiga, zapravo ovaj osmeh za svaki dan, još jednom je samo pokazala da su ljudi željni i smeha i osmeha, a to da su skloni dramatizaciji, pa vas da su i bili. I tako se onako prilično privlači pažnja. Znači, mislim, sad ja vama da kažem, ja vidite što je ova lepa saksija, mnogo je lepa. Ali da ja vam kažem sad, a ovom saksijom bi moglo da se ubiju bar petoro ljudi. Juka, ko je to saksija? Čovjek prosto tako funkcioniš. Nije to tako, kako bih rekla, neobjašnjivo. Pošto ja mislim da postoji jedan dobar deo nas koji funkcioniše vrlo, vrlo instinktivno. Nešto u nama što nam je malo priroda prišrafila, čipovi koje prosto nijedna modernizacija ne može da promeni. Recimo, jedno od njih je kako ljudi brzo zaboravljaju. Ljudi brzo zaboravljaju ružne stvari. Ljudima je stavljen čip opstani i zbog toga sve ono ružno što ne služi učenju kako da opstane, se zaboravi i idemo dalje. Jer u suprotnom bi majka priroda jako uzaludan posao radila kada bi joj se svako na prvu tugu i na ružno iskustvo besio, bacao slitice itd. A to što volimo da zijemo u ružne i opasne stvari, i to ima svoju dobru stranu, jer onda bar vidimo koliko to možda bude duboko, pomislimo šta ne bi trebalo da uradimo. Ja mislim da je ključ humor i da tu nema mnogo trikova, čak i kad čovjek broji do 1000 ima stvari, mislim, zbog kojih možda brojite do 10.000 i neće vam pomoći. Ali humor je u stvari ono što nas spasava u tim situacijama
I ja se jako trudim da mnoge situacije gde mi padnu roletne, bukvalno pogledam sa druge strane. I zapravo, skoro sve moje priče ili skoro sve moje knjige su upravo o tome da mnoge životne stvari, pre svega ono što mi zovemo sitnicama, su stvari koje nam idu na živce, koje su nam dosadile, koje ne znamo što se nama dešava i što se ne desa nekom drugom već jednom. U stvari, od niza tih stvari se sastoje naši životi. I ako naučimo da gledamo sa druge strane, ne da postanu anegdote za 20 ili za 10 godina, nego ako naučimo da im se nasmejemo onda kada se dešavaju, pa da se nasmejemo sebi, mislim da će nam biti mnogo lakše. Ja mislim da je suština uživanju u svakodnevnim stvarima, u sitnicama. Svi nekako čekaju ili većina ljudi čeka velike stvari koje će im se desiti u životu, ne shvatajući da te velike stvari budu i prođu, a da u stvari su sitnice ono što spaja ljude kroz prostor i vreme. Jer bez obzira da li živimo u pećini ili ćemo jednom za 5000 godina će neko živeti na drugoj planeti, postoje stvari u životu koje se ponavljaju. Od toga da se mora da se rodi dete, da mu se da ime, mora da se kuva ručak, mora se preživi majstor kada dođe u kuću. Mislim, sad da li će da vam popravlja kamen u pećini ili vasijonski brod, tek nešto će morati da popravi. I u stvari ispane na kraju da sitnice su ono što nas povezuje i ono što čini zapravo naše živote. I velike stvari budu na naslovnim stranama novina, treba im iskazati dužnu pažnju, ali to nije ono što mi živimo svakog dana. Moj omiljeni pisac, koji se na prvo mesto gura sa majstorom Bulgakovim, gospodin Čehov, je zapravo do genijalnosti doveo zapažanje, opažanje i pisanje o do tada sitnicama, o ljudima koji do tada nisu bili vredni ni pogleda kamoli pisanja, do događaja koji su bili, kako bih rekla, potpuno prozaični i do tog trenutka nevredni literature. I on je zapravo pokazao i dokazao da to su naše životi, jer to se sada može vidjeti, sada da izađemo napolje, srešćemo u pošti Čehovljevog junaka i srešćemo ga i na ulici, naći ćemo ga i u domu zdravlja kako čeka kod lekara. Tako da, sitnice su ono zapravo u čemu treba uživati svakog dana, pošto ovi, kako bih rekla, ove reinkarnacije, mislim, dosta se piše o njima, ali nema pouzdanih informacija. Tako da je ovo u suštini, ovaj život jedan jedini koji imamo i ako ne budemo uživali u njemu, ne znam u čemu ćemo. Taj naš život je neviđena sreća. Svi čekaju tu sreću da im se negde prikaže i da ih sačeka, a u suštini ne shvataju da su već pobedili na lutriji i da možda i ne moraju da igraju na ostalima. To je, ako vi zamislite koliko milijardi života nije rođeno, a vi ste se rodili. Ja moram da kažem da je mene strašno iznenadilo, zapravo dve knjige su se nekako nagurale na prvo mesto neke stalne popularnosti, to je Osmih za svaki dan, koji izgleda potvrdio da su ljudi željni smeha. I u ovoj knjizi su izgleda ljude dotakle ne samo priče, razveselili, nasmele, već i naslov i naslovna strana. Ja imam osjećaj da su ovi osmisi strašno prodali knjigu. Zbog toga je napravljena ovdje šolja, jer su ljudi počeli da pravi sami šolje. Onda smo došli do zaključka u laguni i rekli čekajte, umemo i mi da pravimo šolje. Tako da sada postoji i šolje, jer u stvari se radi o nekoj generičkoj poruci. Svima nama je potreban osmeh za svaki dan. A druga knjiga koja je čak oborila rekord prodaje ove knjige je Zovem se mama. Za nju je radio naslovnu stranu Bob Živković sa Maricom Bucek, dizajnerkom iz Lagune. E, ona je mene zaprepastila, moram da kažem. Ja znam da su mame odlična ciljna grupa jer se ta ciljna grupa stalno obnavlja. Ali ova knjiga je izašla, to nikad neću zaboraviti, 16. decembra, u petak bila je noć knjige i u ponedeljak ujutru su me zvali da kažu da izlazi drugo izdanje. Prvo izdanje je bilo 3000. I niko u Laguni prosto nije mogao da veruje da su se mame toliko raspametile i jurnule na knjigu.
za njom je stigla i druga i to je zapravo jedina knjiga koju sam ja napisala po narudžbini. Što mislim, ako može gospodin Rembrandt da crta po narudžbini, mogu ja da pišem po narudžbini. I to je bilo zbog toga što su mame navalile i tražile nastavak. I to je vjerojatno i redak nastavak u kome se na kraju navenčavaju, pošto su se venčali još pre početka. Prosto postoje situacije u životu kada savjeti nisu dobra pojava. Kada neko da savjet pa vas ovako lepo ubode gde vas najviše boli i onda vam još samo oteže situaciju. Ja mislim da u suštini svaki čovek pronađe neku svoju meru, milom ili silom. Da sam sebe prvo dovede u krajnost u kojoj ne bi trebalo da bude i onda se polako vrati u rikverc jer shvati da tamo leba nema i tako dalje. Tako da, znam ja da postoje sada već podvrste ljudi koje se bave tim treninzima, zovu se life coachovi. Ako čujem za life coacha, ja odmah počinjem ovako da se češkam. Pošto iskreno rečeno, ja mislim da life coachovi postoje otkad se rodilo prvo dete i to su majke. Dakle, ako neko ume da life coachuje, to su mame koje dete nauče sve, od toga da hode, da priča, da se obuče, da jede, da piški, da kaki, da čita, da sve. Znači, to sve rade mame, da duvaju u ranu, da ljube u blato, sve to može, sve to mame radi. Dakle, ja nisam srela nijednog life coacha koji bi bio bolji od jedne najobičnije, ako već postoje i možemo da kažemo da li uopšte postoje obične mame. Ljudi naravno da preteruju svojim očekivanjima ili preteruju u očekivanju da njihova očekivanja budu sad i odmah daj mi dva. Što do duše nije karakteristično samo za ovo vreme, tako je vazda i bilo. Deo možda ove priče je i to da mi sebi u ovom vremenu izgledamo kao najjadnija bića i toliko smo skloni samo sažaljenju kao da smo u cvetu puberteta. Dakle, nema vremena koje nije tako bilo gadno kao što je ovo jedno grozno vreme. I onda se obično setimo da tu onomad je bilo mnogo bolje. E, tu onomad smo, ono što ne pominjemo, da smo i tad bili deca. I da smo tad imali sva prava i nikakve obaveze. I mislim, naravno da to mora da bude dobro. I jeste dobro, osladi se čoveku. Ali da zapravo stara dobra vremena ne postoje. Da što idete unazad više u istoriju, tu ćete da sretnete i kugu i koleru i ropstvo, nema kakva ljudska prava, svašta. Tu su milioni pomrlih, oni milioni koji bi se sada merili stotinama miliona srazmerno gledano pomrlih od gladi, od ratova na svakih 15 dana u Evropi, recimo vladao 30-godišnji evropski rat u srednjem veku. Dakle, ovo vreme je za sada najbolje viđeno. E sad, to što se nama čini da je ono vreme kad je vladala sveta inkvizicija mnogo bolje, to, kako bih rekla, u suštini nekako ispadne da najbolja vremena, najbolja dobra stara vremena su ona koja nemaju živih svedoka. I tu mi strašno onda patimo što mi baš sad živimo, a ne u vreme kada je mogo neko, kako su to vremena, pa se to izađete, krenete na pijacu, uvate vas, odvedu vas na galiju, vratite se kuće posle 20 godina, ako se uopšte vratite, ako vas ne prodaju posle u ropstvo. Tako da, tu negde bi ljudi mogli da se zaustave pa da opet, kažem, probaju da uživaju ono što im je dano za početak u životu i naravno da mnoge stvari koje poželimo pa nam se ne desi ili ne desi odmah bole. Ali neće manje boleti ako ne budemo strpljivi. Ja moram da kažem, porodica mog oca, oni su svi strašno veseli ljudi. Oni su, većina te porodice živi na selu i pola sela ih gleda čudno, jer su oni stalno smeju, zvižde, dovikuju, hodaju u gaćama.
I tako da je to za selo onako prilično od uvek bila neobičajna pojava, gde kod njih važi otprilike slogan porodični je baš me briga. To je. I moj otac, to je verovatno nešto što sam najjače zapamtila u životu, jer otkad se sećam, mene, za početak je mene zabavljao tako što mi je crtao. I uvek mi je crtao nešto smešno, tako da prvi moj portret koji je neko napravio je nacrtao moj otac i uvek me je crtao kao šućurak. Znate šta je šućurak? Šućurak je ona ukrasna tikvica što izgleda kao kruška, što gore je zelena pa dole žuta. Dakle, on je mene crtao kao okrenuti šućurak sa fontanom na glavi i sa ovako velikom mašnom, pa sam onda izgledao kao mladunča helikoptera. Tako da to su bili, onda me je učio uvek, naravno to je bilo njegov oblik učenja jezika, je bio i popravljanje reči. Da mnoge reči se zapravo koriste u pogrešnom obliku i onda je on mene stalno učio kako je ta reč pravilna. Moja majka je bila očajna jer je verovala da će to stvarno da tako zapamtim. Tipa, ne kaže se jaguar, nego se kaže jarugar jer on živi u jaruzi. Ne kažemo sirena, nego svirena, zato što svira. Tako da, ko je vulkanizer? Čovjek koji popravlja vulkane. Tako da, od njega je meni zapravo negde u zaista najranijem detinjstvu to sretanje sa humorom, iako kažem da to najčešće ne važi samo za onog koji u vašem onom najbližem, najužem mikrosvetu, već zavisi i od okoline. I ako se nađete u nekoj porodici koja sticajem okolnosti svikla da se smeje na sve, da većinu vremena provodi u smehu, to je u stvari negde nešto što vam se nakalemi na postojeće zrno talenta, jer u stvari talent za bilo šta mora da se razvija. Vi možete da budete talentovani, trkač na duge staze, ali ako ne budete trenirali svakog dana, od vašeg talenta ništa biti neće. Često se postavlja pitanje da li će internet izgurati knjige. Ja se iskreno rečeno nadam da neće, prosto zbog toga što internet ne miriše, za početak. Pa ako nemate signal, već ga koristite, pa onda vam nestane baterija, pa ne možete sakriti od sunca, od kiše i tako. Ali, prosto, taj internet je dao jednu stvar u svetu književnosti koja do sada nikada nije postojala. Sve druge stvari su već nekako i viđene, ali ova je zaista neviđena. A to je da po prvi put u istoriji književnosti čitaoci mogu da komuniciraju sa piscem koji to želi. To znači vama čitaoci mogu da se jave ako vi hoćete sa njima da razgovarate. I meni se puno čitalaca javlja, između ostalog i zbog toga što ja mislim da je nepristojno ne odgovoriti nekom ko vam se javlja. Druga stvar je zbog toga što oni moje priče čitaju kao svoje i doživljavaju me kao nekoga koga jako, jako dobro poznaju, maltene sam im rod rođeni. Često mi pišu da zapravo kada čitaju moje priče imaju osjećaj da im sedim u dnevnoj sobi i da ih špioniram. Jer sve o čemu ja pišem se dešava zapravo njima. I naravno da onda, kako sad ja kao ne odgovaram čoveku svašta, naravno da odgovorim. Ali to je jako dobro, iako ima svoju senku, a to je moguća zloupotreba toga tipa da koristite tu vrstu komunikacije kao lakmus zbog toga da bi videli šta se ljudima sviđa, šta ne sviđa da čitaju. Pa onda tako pišete. Ali ja verujem da su takve stvari ili kao pisanje po uzoru na nekoga, tako i ovo zapravo trke na kratke staze, jer vi ne možete dugo da budete neko drugi ili da budete nešto što neko drugi od vas želi. Tako da meni, moji čitaoci, zaista povremeno jesu inspiracija. Jako sam srećena što su komunikativni i što su vedri, što ima naravno razlih, ali većina njih, 99% su dobri, vedri i veseli ljudi koji mi onda na moju priču odgovore svojom pričom. Jer ono što ja opišem njih ponuka da se sete, pa to sam i ja doživeo, ali kad sam ja to i onda već ide priča.
meni je jako drago što zapravo te knjige služe tome da oni primete stvari pored kojih su već u životu prošli. Ili, u ovom slučaju ovih mama, ovih knjiga o mamama, je zapravo da ne dočekaju mame baš toliko nespremno ili očevi nešto što će im se desiti. Oblici rada zapravo utiču na čoveka da se dobro osjeća, jer da li ste zakucali ekser u zid ili napisali knjigu u jednom nivou, kada se to svede na rad, donosi isto zadovoljstvo, čovjek prosto nešto stvorio. Sad, ljudi stvaraju različite stvari, jedni stvaraju slatko od šljiva, a drugi stvaraju slike i svi su oni srećni zbog toga što su, ja sam vidi sa ovih, pa ja sam napravio. I to je jako dobro, ljudima u suštini se život sastoji od stvaranja. Sad, do koje mere je to stvaranje jedinstveno, zaista neponovljivo. Da li će ga vreme zapamtiti ili neće, to je već sasvim druga stvar. Ali ja verujem da većini ljudi taj oblik pamćenja čak i nije potreban, dovoljno ih je da taj rad njih učini srećnim. Što se tiče stvaralaštva samog, on bi tu umeo da bude onako čak i najrizičniji po pitanju zadovoljstva onim što ste uradili. Jer između vas, odnosno vašeg stvaralaštva i toga da to ljudi vide, postoji jedan korak koji je užasno težak, a to je odluka da ono što ste napravili stavite pred sud javnosti. I da onda prihvatite da, izvinjavam se, i da onda prihvatite da vaš rad cene i ocenjuju čak i oni koji nikada nešto slično u životu nisu napravili, niti će ikada napraviti, što će reći naš narod, ovako izađete i stanete kao opštinska bandera. I tu se, nažalost, često desi da mnogi stvaraoci, ne govorim samo o pisima, pokleknu pod ružnim kritikama, i to se dešavalo i kroz istoriju, da nikada više ništa ne stvore, prosto isprepadani onim šta su doživeli pokazavši to jedno jedino delo. Da ne pominjem uopšte one koji se nikada nisu odvažili za taj korak i stali pred javnosti, za koliko je naša civilizacija uskraćena zbog toga što oni nisu smogli snage i pokazali šta su uradili. Ali onda kada nekako uspete da pregurate te prve bolove, onda je lakše i onda smo čak naučiti da pokazujete zube. Pa onda ja ne vidim. Znate, meni se, evo recimo banalo, meni se u jednom trenutku javila jedna žena koja je meni napisala ovako jedan esej, ovako. Pun pravopisnih grešaka, ja sam to pročitala po dijagonali, iz čega sam zaključila sledeće. Ona radi u državnoj upravi, kao činovnik negde, da li neka poreska uprava nešto, ali bez obzira na to, ona se smatra shodnom da iznese meni smatranje da na šta to liči, da tu sad neke voditeljke pišu knjige. Si ono tri puta čitala, pa rekao, što? I onda sam uspela negde nekako da povežem. Ja sam radila 30 godina kao politički novinar ili info novinarstvo i jesam i dan danas opterećena tom politikom i za mene su ove knjige, odnosno pisanje tih priča, bile bukvalno bekstvo od toga hobi koji mi je na kraju taj posao izgurao, što možda uopšte nije tako loše. I to onda žena onako uopštila stvari, pa su njoj sad sve te osobe, te žene koje se pojavljuju, ove vidi voditelj, kao ove sve, zamislio, one pišu knjige. Što mi nikad nije bilo čudno. Dakle, ako je vaš posao da se bavite nekim oblikom pisanja, niste, mnogo ste bliže od drugih kojima pisanje nije deo posla da jednog dana napišete knjigu. E sad, posebno me nervira pričanje o voditeljkama,
zbog toga što nikada nisam čula da je neko kritikovao muškarca zbog njegovog zanimanja i napisane knjige, ljuti me to što se zapravo vređa posao ili vređaju žene, a da se pritom ne iznese ni jedno mišljenje o napisanoj knjizi, jer tu knjigu niko nije ni pročitao. Ja bih i tekako obratila pažnju na kritiku tipa. Gospođa ta i ta voditeljka je napisala roman. U tom romanu ona ne zna da gradi likove, loše su joj rečenice, ponavlja se, ne prati radnju itd. To može. Ali to, da mi pljujemo gospođu, samo zato što je ona voditeljka, mislim, stvarno ne vidim zašto. I mislim da je to jako, jako ružno. I to je meni onako, zaista, mislim, pomrak. Gospođi sam odgovorila. Ako onda misla ja, da sam ja voditeljka, ja nisam voditeljka, mi je sad žao što nisam jer bi baš morala da odgovorila. Ali da, ako ona kao poreski radnik ima pravo, smatra da ima pravo da daje književnu kritiku, e onda i ta voditeljka ima pravo napiše knjigu. Tako da, kada prebolite te prve udarce zapravo, od kojih su mnogi vrlo niski, i onda naučite da zapravo živite od dobrog. I kada počnete manje da obraćate pažnju na dežurne mrzitelje, i kada shvatite da njima ljudima nije lako, da njima niko ne može da pomogne, ne mogu ni oni sami sebi, a kamoli vi njima, pustite ih pa neka se mrze, neka mrze, neka mislim to i tako ceo dan slobodno, ako im je to već to šta ih hrani. I onda počnete da se bavite ljudima za koje shvatite da su to zaslužili time. Što su dobri, što su veseli, što vole druge ljude, što vole što su živi, što znaju da cene nešto što neko napravi, pa makar to imalo i greške. Jer na kraju krajeva naći ćete malo dela, pa i onih vrhunskih umetničkih koje nemaju grešku. Pre svega je to da uživamo u stvarima koje zaista volimo, da uživamo u ljudima koje volimo i da se ne bavimo stereotipima. Ima one kao jedine najbolje drugove je prave drugove, sretneš do, ne znam dokle, da li nešto do srednje škole, ne sjećam se. To uopšte nije tačno. Ja verujem da najbolji drugi ili mnogo dobro drugo se nađe u domu penzionera. Konkretni Bob Živković, koji je radio neke od ovih naslovnih strana, ja sam njega upoznala pre 4 godine. Većina ljudi misli da smo Bob i ja išli u obdanište zajedno, doduše Bob tvrdi da sam ja živjela u njegovoj dečjoj sobi, ali da to ne znam. Mi smo se upoznali na Facebooku i ja sam se Bobu uvek divila i osjećala pre svega to da kada pogledam mnogi njegove ilustracije, imam osjećaj da je nacrtao priče ili nacrtao priču koju još nisam napisala ili ilustrovao priču koju već imam. I vrlo često se dešava da ja recimo Boba pitam, kažemo na primjer, Boba napisala sam priču o tome i tome, jel mogu da uzmem, treba mi crtaš, sad ću ja da crtam, kažem Boba ne treba crtaš, kad sam nacrtao? I u stvari, Bob crta onako kao što ja pišem i ja pišem onako kao što Bob crta i to naše prijateljstvo posle 4 godine i zajednički rad je nešto što apsolutno povrgava tvrdnju da vi imate neku crtu vremensku, posle nje nema prijatelji, šta ste nabavili, gotovo i tako dalje. Verujem da stvarno na ovom svetu postoje ljudi koji su nam slični na različite načine i ako budemo imali tu sreću da ih nađemo, moći ćemo da ih nađemo kad budemo imali 100 godina, mislim da je to ono što je u stvari najvažnije.